Tako ono. A koga ti poštuješ sa neke javne scene? Pa poštujem sve. Što se tiče toga, evo kažem ti, recimo, taj mali Todorović, ja njega ne volim privatno, mislim, imali problem, mi smo se za malo zakačili, razumiješ? Mi smo se sreli, bili, znao on dobro šta je bilo. Znao on dobro šta je bilo kad smo se sreli. On je nešto srao preko interneta, ja sam mu rekao, srećemo se IT. Znao šta je bilo, ali recimo, ja ne mogu sad ođe da serem protiv njega nešto, njega sam slučajno imao kao primjer, ali recimo Veličković, lupa mi još jedan lik. Ona, ali ja poštujem to što on napravio. Jer ja znam kako je to. Ja znam kroz što je ono prošlo. Razumiješ, ja to poštujem. Da mi je milo, nije mi milo. Volio bi da je to uradio Savo, Ilke, neko, nije. Nego on, ali svaka njemu čast, brat. Tako? Tako ja razmišljam. A ti imaš jedan problem, ako ne grešim, i sa Janušićem. Janičić. Janičić, da. Mi smo imali problem, vidi. Potpuno kapiram šta je on htio. On je htio dođe do meča sa mnom, tako što će mene da isproziva, i onda ću ja se upecam, ja ću mi ja se borimo, i njega boli kurac, hoće on da pobije ili da izgubi. On imao meč sa mnom i on je napravio neki kurac. Ja sa sve nešto, ja ovo je onoma, vidi, ne zanima me. Pričao sam i sa samom, mi smo se sreli posle na kraju sve, pokazao sam mu kurac, rekao sam mu da ga fafa, i to je ono što ja mislim o njemu, razumiješ? Ko što ću reći svakome koga, s kim imam neki problem, ako ti nešto nejasno dođi, baki, pa ćemo se ponabadamo. To se tako završilo. To nije moglo bolje. Ja s tim likom, šta mene taj lik zanima? On ima neki svoj put, ja neki svoj put. Vidimo se. Imaš li možda neku opciju da recimo sa nekim imaš verbalni rat, pa nakon nekog vremena dođete na kafu? Teško. Teško, ja sam zajeban po tom pitanju, znaš. Ja kad se zakačem s nekim, to je to. Sem ako ja nisam u pravu, ja ću da se izvinem onda. Je se desilo to nekako? Jes, recimo s ovim hrvatskim borcem Petruškom. Sam napravio što sam napravio na laganje. Momak to ne da nije zaslužio, niti ničim izazvo. I prvo što sam nekako završio meč, izvini. Ono juče, ja brate se nisam pitao s mozgom. Sam skinuo 20 kila, meni nije dobro bilo, razumiješ? Ma on rekao, maj si lud, ono. Nije o tome ne razmišljao, ali opet ja sam to tako doživio. Krivo mi je bilo, jer lik to nije zaslužio. Da ga ja ščepam za gušu i da razumijem da pričam za njega svašta. Nije zaslužio. A postoji neki svetski trend, recimo, da borci pre meča jedan drugom i psuju dete i prozivaju familiju, a nakon meča izražavaju neko međusobno poštovanje. To ne, to sa mnom ne može. Ti meni dijete da pomeneš, ja ću te, ne znam šta ću ti napraviti. Ono. Možda i prije meča, možda me ne zanima meč s tobom, možda ću... Brate, da uloži sve pare što ima da ti napravim neko zlo. Primjer ti dajem. Dijete da mi pominje neko. To je dno dna, beton. Ja ne znam da sam nekome... Ono, mogu reći jeben ti mater, ali nije to ništa sad ono, jeli? Sad ti nekome dijete ili po imenu. Ko što se recimo to u mom drugu desilo. Te stvari se... Ja te stvari, brate, ne praštam. Nema